Možemo slobodno da kažemo da smo ovo veče svi sa nestrpljenjem čekali pune dve godine, jer smo nekako svi kao Aranđelovčani navikli na taj novogodišnji, odnosno godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Elektroporcelan. Razgovaramo sa predsednikom Kulturno-umetničkog društva Obradom Popovićem. Već se puni hala, čini se da je Aranđelovčani ovo nedostajalo, pretpostavljam i svima vama u Kulturno-umetničkom društvu. Da, jako ste to lepo rekli, mi ove godine slavimo 65 godina postojanja i rada, nadam se uspešnog rada. Korona je učinila jako puno u onom negativnom smislu što se tiče kulture, tako da mnogo je nam odnela koncerata, mnogo smo možda, ono što je bitno reći možda da nismo izgubili mnogo u broju članova naše društva. Mi smo uspeli da zadržimo negde oko 360 članova, da smo čak školicu folklora smo jednim delom povećali, sad imamo negde 40-45, što znači da ipak roditelji i deca prepoznaju našu školu folklora, naš rad uopšte društva i dovode tvoju decu. Tako da ono što je bitno i za nas, što je veoma važno, znači držimo taj broj 350-360 dece. Nadam se da će ova korona možda iduće godine proći, tako da će nam doneti neke vedrije, lepše dane, više putovanja, više druženja, a upravo to je ono zbog čega deca najviše i dolaze, zbog čega vežbavaju, znači da putuju, da se druže, tu je ljubav, tu je sve ono što mladi vole. Pomenuli ste 65 godina postojanja, to je duga tradicija čuvanja upravo kulture i tradicije našeg naroda, pre svega Šumadije. Koliko je bilo teško opstati svih ovih godina i biti upravo čuvar toga što i čini naš narod i odgajati tolike generacije, brojne su generacije? Da, jako je teško, kaže, mi smo 65. Starije moje kolege iz Elektroporcelana su krenuli bili sa radom, ja sam se negdje oko 72. uključio u rad tog društva, morate zamisliti kad je bila 72. godina ovoga. Tako da društvo je radilo, imalo jedan mali prekid, negdje 60. godina, 2-3 godine, ali ne prekid u radu društva, nego u radu folklorne sekcije, a radila je literarna, dramska i ne znam, baš je recitatorska sekcija. Tako da nije došlo do prekida tih par godina, nego samo pojedine sekcije nisu radile. I onda smo krenuli ovamo negdje do 90. godine, se radilo, održavali koncerti, putovali i u 90. godine tu negdje krećemo sa školom folklora, s naglim omasovljenjem društva i od tada zaista Elektroporcelan na najljepši mogući način pronosi ime u to vreme Elektroporcelana, sada je kao što vidi samo ostalo društvo, pronosi ime grada, na kraju i zemlje u celini. Mislim da možemo da budemo zadovoljni, ponosni na sve generacije koje su utkale svoj rad u ovom društvu. Svima njima dugujemo veliko hvala, a sve ćemo učiniti da ova sadašnja deca omogućemo im da što više putuju, da se što više druže i jednog dana da zaista postanu, što se kaže, divni i dobri građani ove naše zajednice. Vi ste u stvari svi jedna velika porodica. Ovako na kraju godine moramo da pitamo i za planove za narednu godinu, iako je sve još uvek neizvesno zbog korone koju često pominjemo, ali opet sigurno sam da planovi postoje. Planovi postoje, mi već sada razmišljamo. Mi smo već dobili skoro dve sigurne ponude. Jedna je ponuda koja se odnosi na Rusku federaciju, Republika Dagestan, grad Mahačkala, to je na Kaspijskom jezeru. Taj poziv datira već unazad dve godine. Međutim, zbog korone mi ne možemo da odemo, nego putem video bima šaljamo mi te poruke, želimo im uspešan festival i to sve. I oni čekaju i oni da prođe ova korona i da se pojavimo kod njih tamo, jer oni su videli naš materijal, vidi se radi o dobrom društvu, kvalitetnom društvu i kaže im, jedva čekamo da odemo. Oni su nam poslali za ovu godinu pozivno pismo. To je jedan festival. Drugi, dobili smo poziv iz Turske. I staram sakrije da i ove godine, u stvari iduće godine, učestvujemo na njihovom festivalu, gde održava se godišnje tri festivala, to je april, maj, jun, jul i septembar mesec, da i da izaberemo termine koje nam odgovaraju. Takođe i vršimo pregovore sa jednim društvom naših ljudi koji žive radi u Engleskom gradu, u Londonu. Ovih dana trebali bi da dođu roditelji koji su odavde sa naših prostora, da nam kažu šta su radili, kakvi su njihovi planovi, ali mislim da će ta turneja da se ovoga i ona ostvari. A ovde po Srbiji tu nema problema, jedva čekamo, svi jedva čekamo, razumiješ, svuda u svakom gradu imamo prijatelje, drugare, mi imamo onaj festival, vi ste to pratili, izveštavali, oni koji dolaze,
to je Kostolac, Zrenjanin, Aranđelovac, Trstenik, Kraljevo, gde vršimo razmenu jednog mjeseca smo mi organizatori, drugog mjeseca drugi grad, tako da, zatim bilo da, uvek je puno manifestacija, uvek ima nekih dešavanja, tako da zaista potrebe za folklorom je jako puno i ljudi vole igru, vole pesmu, vole sve ono što na mladi i njihova deca rade i u čemu učestvuju. E, mi vam upravo to želimo. Puno koncerata i puno putovanja naredni. Hvala i bićete na vreme obavešteni o našim aktivnostima. Rada Stanković. Kaži mi, šta ćeš ti Radu večeras igrati? Samo hopaću pa skoči. Koliko dugo ti ideš na folklor i zašto si izabrala vaš folklor? Pa na folklor idem 2 godine, ja sam izabrala folklor zato što mi nekako bilo zanimljivo kad sam na televiziji videla ljude sa nošnjom. Jel imaš možda malu tremu, uzbuđenje sada pred nastup, pred Aranđelovčanima i oni su dugo čekali 2 godine na ovaj vaš novogodišnji koncert, odnosno godišnji? Pa ja sam baš srećna što ću da igram moj drugi koncert. Veljko i Petar, još 2 drugara koji večeras nastupaju, koju koreografiju ćete igrati? Igraćemo Hopa Cupa, Potam Pola i Niša. Bravo. Kažite mi vas dvojice, koliko dugo igrate folklor? Pa jedno, 3-4 godine. Godinu dana. A kažite mi još... I ja godinu dana. Bravo. A idem sa njim, išao sam sa njim u vrtić. Svaka vam čast. Kažite mi, koliko je komplikovano obući tu nošnu na pravi način? Jesu li vam pomagali? A, jesu, pomagali su. Samo za tkanicu. Inače, meni je lako i zabavno. To je najkomplikovanije staviti kako treba. Ima li treme pred koncert? Puna je hala, samo da vam kažem. Ana i Neda večeras nastupaju na koncertu Kulturno umjetničko društvo Elisa po celom. Kojoj selekciji? Ja sam treći ansambl i igraću brus. Ja sam treći ansambl i igraću brus. Koliko dugo igraš folklor? Jednu godinu. Je li zanimljivo sada kada treba da izađete pred publiku, tamo je puna hala? Jesam. Malo treme? Da. Nikolina, kaži mi, koju ćeš ti igre igrati sa... Užice. Zbog čega deca treba da dođu i da igraju i da nauče pre svega našu tradiciju, našu kulturu? Pa, zato što je jako zanimljivo i zato što se družimo i mislim, zajedno smo svi na okupu. Koliko je tebi nedostaje ovaj novogodišnji koncert kada nastupate svi večeras preko 200 učesnika? Pa, dosta. Imali smo zadnji koncert u avgustu na otvornoj sceni u Aranđelovcu. I mnogo smo želeli da se dogodi još nešto tako bitno i mnogo nam je pre svega drago što danas, eto,